Možda sam bio malo drzak, ali sam gospodinu treneru rekao da sam očekivao više od njih I da ste ih tri četvrtine namučili. Jednog protivnika koji ima velike ambicije I protivnika koji ima veoma dobro organizovan klub. On se složio s tim. Mada je pominjao da nema neke igrače I tako dalje. Znate kako, njemu Pecarski samo nije došlo ako ćemo već da ulazimo u te detalje, a Bitadze je bio sada kad nije bio u Beogradu. Ali ja čestitam prvo Megi na pobedi, njima želim mnogo uspeha na završnom turniru Evrolige. Ovom prilikom bi stvarno istakao moju ekipu koja je sklopljena, znači praktično, mi nismo pravili ekipu u maju, junu, julu kad se pravi ekipa za juniorsku ligu, mi smo pravili u septembru, oktobru, treniramo uslovima kakvim treniramo, zaista teškim, ali valjda ih to jača sve, postoji tu nekoliko momaka koji su gladni košarke, što mi je posebno drago. Ja im čestitam na prikazanoj utakmici. Izgubili smo sve, znamo, u zadnjem periodu kad je ponestao I energije. I... Ali ste tri četvrtine bili u skorome. Košarkaški smo se nadigravali. Znači, ovom prilikom bi stekao I suđenje koje je bilo dosta dobro. Dosta dobro. I hrabro. Pa, znate, videli ste, oni nisu očekivali da bude... Bilo je pritisak s njihove strane. Bilo je u trećem minutu pritisak. Čanak se nervirao malo, da. Jeste, već u trećem minutu ja sam to video, rekao sam gospodinu sudi to, ali kažem ponovo I njima treba, kažem, čestitati na dobroj utakmici. Svakom je imperativ da bude akter ove utakmice I čestitke svima I publici posebno. Gurali su nas koliko smo mogli, ali, kažem, sve ovo bilo jedan dobar utisak za nas. Ja bih rekao najbolje igra do sada. Pa, Sloga Kraljevo tamo, možda rezultat. Ne znam, to nismo videli. Niste gledali, da smo bili spremni, znači opisani, a mi smo pobedili. Ovo je utakmica koju mi smo se tako ispremali da je sve moguće I mi smo utakmicu ušli da pobedimo. Za nas je ovo ravno kao pobed.